Zdravo, moje ime je Sofija, dolazim iz Niša, imam 22 godine i večeras ću vam predstaviti moju autorsku pesmu. Odlično. Ti si pisala tekst, muziku, šta? Da. Matricu je radio drug, ja sam pisala tekst i radila pesmu, otpevala sve. Pošto je bila autorska pesma u pitanju, imala sam jako veliki stres oko toga. Opet ostajem sama, dva smo sveta još danas. Ispred kočeva na sceni nije toliko strašno koliko sam zamišljala i nisam imala ja neku tremu pred njima konkretno, više je stalno stvarno bio umor. Da prestaneš, jer srce mojim ti sad kockaš se. Mislim da nisam zaslužila za ovaj nastup sva tri pozitivna glasa, zato što sam čula ostale takmičare. Kad ljubiš, u oči ja samo gledam te, sve to moja mašta je. Ova matrica tvoja ima neke čarolije, ima tu neke dodatke koje su doprineli malo da se umuljaš u nju, pa da te i ne čujemo baš najbolje, a mi bismo da te čujemo, pa ako možemo da čujemo nešto tebe ovako, jer prosto samo si nas... Okej. Zbunila. Pa onako, jer... Ali interesantan stil. Jeste, kao autor sigurno da. Imaš stil neki, znaš, i ovako... Da ima tu nečega. Sad, to je muzika, taj manir, jel? To je to. Ja sam pisala tekst, ja sam radila na njoj. Žao mi je što nisam uspela da iznesem emociju koju imam vezano za tu pesmu. Sutra mogla bih da nestanem, možda mogo bi da prestaneš, jer srce mojim ti sad kockaš se. Ono što je dobro je kako je napisano, ono što je loše je definitivno. Kako peva. Kao autor si stvarno... Ja za pevanje i interpretaciju i utisak opšti imam ne... Razumljivo, ne ljutim se. Mislim, možda da i damo šansu još jednu, ali... Ja bi da damo, da vidimo, ne znam, mislim... Drugačija si devojka i nekako si... Ja, ako imaš šanse, bih hteo da te vidim još jedno. Iz ofa, čini mi se, mislim, meni si isto interesantna, ajde, i tebi bukvalno ovako ti gledamo. Zato što se smeješ lepo i tako si skromna i nekako deluješ ko fino dete, ne znam šta ti kažem. Hvala vam najlepše. Ajde, briši. Hvala. Nije onako kako sam želela, ali prošla sam okej, vidjet ćemo.